Ljudi moji, vjerovali vi ili ne, ali danas Impadin i Sonadin igraju ganje u Minecraftu. Vjerujem da će vam se ovo dopasti i vjerujem da niste možda ranije imali prilike da ovako nešto gledate, ali za sve postoji prvi put, jel tako Impe konju ona jedan? Tako je, majmune, majmunski konjski braćo, konju. Marš majmune, braćo moja, obavezno lajkujte ovaj video, idemo na ovom videu 25.000 lajkova i obavezno dole u komentarima napišite na kraju videa da li želite da nastavimo dalje da snimamo ganje u Minecraftu. E sad, ajde ti Impadine brate objasni i meni, a i ljudima o čemu se tu tačno ajde, radi. Ajde da pametna glava ovdje objasni ti neke stvari. O bože, ti pomozi, hashtag Impe konjina. Slušajte me ovako, ja, ljudi moji. Znači, igramo dvije runde. Prvu dobro. Rundu ti mene da ganjaš. Imaš jasno. 5 minuta da me ubiješ. Ako me u tih 5 minuta ubiješ, ti dobijaš tu rundu. Ali dobro. Ako ja protivim u tih 5 minuta, logično ja osvajam rundu. Ja tebe mogu ubiti u tih 5 minuta. Sam da ti kažem nešto. Puta, ti mene dobro. Samo jednom. Dobro, jasno, ali znaš šta ću ti morat reći. To se neće desiti. Je, konj, pa neće se desiti da ti dobiješ rundu. Dobro, izvini, aj dalje. Onda, ti imaš taj bov. Dobro, evo imam. Pošto imam 5 strila. Ti imaš bov i ti možeš mene, ako hoćeš odmah ubiti čim krenem, ali se to neće. Aha, je, pa je li krenulo? Aha, nije, dobro, izvin. Vidiš ovaj border ovdje? Vidim, ja šta snim, majmune. On je trenutno na 150 blokova, ali u trećoj minuti će početi da se smanjuje i za minutu će se smanjiti na 20 blokova, pa ćeš ti imati lakše onako mogućnost da mu ubiješ. Druže, ma šta s njih, hoće se desiti, 100% hoće se desiti. Ljudi moji, halo, pa jel vam jasno? Pa sve vam je jasno, Impadine, kad krećemo? Pa, kad god ti hoćeš, kad ti spreman. Pa, pazi, što se mene tiče, ja sam rođen spreman, tako da možemo da počnemo. Dobro, vidi ovako, onda ćeš ti sad, pošto nećemo logično početi ovdje odmah ovako na istom mjestu, dobro. Ti ćeš sam da odeš u kuću i sačkat ćeš ti pa 10-15 sekundi, dobro. Da ja se malo sakrijem, to jest da nađem neko evo, mjesto sam u kuću. I onda ćemo početi. Ja, ovo će mi treba, dobro, ajde, dobro, nema problema, im padne, brate moje, sve mi je jasno, evo, čekam 10 sekundi, jesi ti odšao već polako? Pa evo idem samo da znaš, mjesto. Gledam, slušaj, trenutno gledam u Cobblestone, da ne bude poste što Nadim brat čituje, razumiješ, znači samo ja. Lagano, bez ikakve sikerancije, brate moj, znači dobro, ljudi nije moji. Nije nikakav problem, vidiš, one ti ako hoćeš možeš krenuti, ali ja prvo moram timer start. Slušaj, ja polako, pa može, nema nikakvih problema, sačkat ćemo mi tebe da ti pripremiš taj timer. Evo Šone, ja mogu, ja spreman. Pa je spreman, ajde započinji, znači započinji, vidim, brate moj. 4 sad, eto sad počelo. Imaš vrijeme da me ubiješ. Počelo, ajde, znači gdje bi ti mogao biti, ti pošto si majmun, ti si možda negdje u šumi. Muškojno je da majmunska. Čekaj, ja ne vidim te, ja sam mislio da si ono ti tamo, ali nisi, prijatelju moj. I znaš šta ću ja tebe reći? Šta ću znači reći? Ja tebe mogu odmah da ganjam, što jest, ali ja iskreno mislim da mi je možda i bolja taktika da se ja počne malo da stekujem, razumiješ? A mogu reći da ti je to najpametnija odluka koju joj, si ikad dobiješ. Ali samo kad bi te vidi odmah, prijatelju, znači samo kad bi te vidi odmah, pa ne bi, halo, tu bi tebi kraj bio. 30 sekundi bio. Je prošlo, što ne tako 30 da se pazi, sekundi, znači. Aha, dobro, ne, ništa ja, ti ne skiraj. Prepušću da me odmah ganjaš, ali ti nećeš, ali što halo, ništa ti ne skiraj, Roki, ja tebe dok vidim, ja s tebe počeo ganjam, međutim ne vidim te sad, a možda te i neću ganjat. Chelsea, međe da je jedan, Chelsea, imam feeling da si ovdje. Imam feeling da si ovdje, Impe. Bravo, Impe, ja jesam sad mastek, Jesse, ovo ne mogu vam opisati. Jesse, konjino. Kaj, koji znaja, profesionalac, ljudi moji. Kakav ti? Mislio sam da sam te vidio. Ti si mislio ili si me vidio, Impe? Mislio sam. Što što ne, Jesse, molim, gdje si ti? Znači, pazi, i ti mene možda ubiješ, međe da jedan. Mogu, pa zato te gledam, tražim te, gdje si. Što ne? E, brate. Oj, vidio sam te, pa sad si gotov. Sad si gotov, šta, Impe? Jesam. Halo, jesi ti to armor sebi napravio? Našu armor. Gdje si bila našu armor, govna jedna? Čekuj. Lažiješ go, a ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji. E, ovo je već sad zeznuto. Znači, već je sad zeznuto, Impadine. Šta je? Halo, ne približaj mi se. Ne! Oj! Oj! Bježi, moram ja, bježi, oj! E, ovo je sad. Ne, ne, ne. E, tu se ugasio. Ne! Ej, oj! Ne, nema više krila, ne, gotov sam. Ne, ja sam budala, pa kako da ga ubijem? Super. Molim, uzao si buff.
Ali nemaš strijela, majmune, džaba ti buf. Ko je rekao da ja neću sad džaba ti strijela, a budale, pa halo, nisam znao da možeš iz kuće uzmat stvar, pa je uzao bi ja. Joj, pa ko ti je kriv? Pa nije to u redu, brazer, nismo to rekli, šta je bila? Za manje od minute se border počinje smanjivati. Ma nek se počinje smanjivati, konjeno jedan, o, ja sam nebaus, en vidim te. Impe, nemoj... Aha, neću, sad se malo strkujem, sad malo tražim hrane i tako, to ništa s tim. Dobro, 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 ljudi, ne smijem ga da napadam iz razloga tog što je on trenutno jači od mene. Uvijek sam jači mora... od tebe. Slušaj, pa nisi uvijek, Burazer, to sad možda na početku, ićeš posle. Sam ja moram da spazim da ti mene ne napadniješ u nekom trenutku, razumiješ? Ma ništa, ja malo ovako hrane napadam. Ljudi, vjerujte mi da mi je ovo dobra stvar, znači vjerujte mi da mi je ovo dobra stvar. Jo, Impe, čekaj, ja, pa bravo, majmune, jedan, samo sekundica. Samo bilo bi dobro Ajmana da imam, ali nemam šteta. Šuti, što je šteta? Što je šteta? Mislim da u duši je šteta. Je šteta, nema šta. Im padne koliko je vremena prošlo, buraz moj. Pa evo, bukvalno, border ideš one za bukvalno 10 sekundi. Ide border, au, prijatelju, znači gledajte ovo sad ljudi, gledajte ovo, border ide, okej, okay. Gledaj ovako. Evo ga, crveno šone, krenulo. Krenu. Ja. Pa kad prije, pa nisam ja ovo očekivo ovako brzo, pa moj brat. Pa nisam ja očekivo, ne znači, znam iskreno šta da ti kažem, šta ne, a joj vid bordera je sopla. Čekaj, koliko mu treba Impe vam da priđi? Pa 60 sekundi mu treba. 60 sekundi, nemoj 60 sekundi, prijatelj, daj barem, još dobro. Dobro, ja mislim da sam uzeo ili nisam. Čekaj, gledaj sad ovo burazeru. Ti iz mene iznenadio, Impe, da ti ja kažem. Jesi ozbiljno iz mene iznenadio, nema šta. Međutim, ja ću sad tebe da iznenadim, vjeruj ti me. Kako? Pa eto, tako fino, znači moraš da uzmem svu hranu. Šta je ovo, sam 3-4 mrtve. A nije baš trebao svu hranu da uzmeš? Pa, nastojao sam da uzmem svu hranu, međutim i nema je puno, da ti ja odmah kažem. Aha, imaš još minutu. Evo ga, border je prestao da se smanji. Ovdje nema ništa, gledaj sad ovo, joj im padne, brate moj, meni sve nešto crveno. Čekaj, vidim ja name tag. Ti si garant negdje ukopan dole, a? Jesi li ukopan negdje? Možda. Da ti nisi možda tu negdje sakrio u kuću? Nisi, mogu se sakriti. Znači, Impe, ispod si dole. Oj, ti govore. Opa, ne ti. Oj, nisam očekivo tako, to da čuj, nisi očekivo, opa. Ne, moram jes. Hrana. Nema tu hrane, im padne, brate. Ljutio si ti, ne ljuti, ja sam da jedim. Sam da je, koliko to srca imaš, imaš garan manje nek ja, alo, Impe. Kola srca imam, lažiješ, samo. Lažiješ, govno jedno. Ljudi moji. Dođ vam, Impe. Impe, vraćaj se dole. Oj, jel me tu jajma gađaš? Jaaa. Oj, govno jedno, koliko imaš blokova, Impe? Oj, Šone. Koliko imaš blokova, šta je? Oj, ne znam šta ti kažem, jedi Impe. Impe, služaj, burazer. Pa ništa se skiraj. Dođi vam. Ti. Ova imaš još 10 sekundi, što je? Čekaj, 10 sekundi. Bukvalno imaš da me ubiješ. Pa nemam blokova, Impe, ba halo. Ko te je kriv? Impe. Ne mogu da vjerujem. Gdje si tupo, Impe? Sam upo. Jel moguće ovo? Gledaj govneta isreće, ja ljudi moji, ja... Ne vezi, znači. Ne vezi. Ova prva partija je bila i itekako zanimljiva. Jel se slažete s nama? Slažete se. Znači, idemo, slušaj, idemo na partiju broj 2. Jesmo mi to došli u novo selo, Impadine, brate moj. Evo što vidiš. Jesmo. Pa to je bitno, ljudi moji, znači ovdje sad Šonadin odnosi pobjedu. E, gledaj sad, Impadine, slušaj. Halo, dođi ovamo, kod Marka, mene jedna. Marka, uđi se. Ma halo, nisi na pijaci, budalo, uđi vamo u kuću. Uđi u kuću tu. Ušao. Slušaj, znači za 15 do 20 sekundi ti možeš krenuti. Jesi taj me pokrenuo? Neću ja dok ti ne nađeš mjesto, eto. Aha, eto, ima i tog, ljudi moji, samo sekunda im padne da ja to malo razgledam, brate moj, gdje ću, šta ću kuću, nisam, stan polako. Joj, halo, znaš koliko mi se sviđa ovo selo, brate moj. Prelijepo selo, ne mogu da ti opišem. Prelijepo selo, halo. Slušaj, evo, našao sam. Našao. Jesam. I jao, pa, ajde. Četiri. Ja njeg... Aha, dobro, ti mene vidiš, ja tebe ne vidim, Impadine. Ti mene vidiš, ja tebe ne vidim, to jest ja tebe vidim, ti mene ne vidiš. To, mislim, ne znam, nija šta pri... O, Impe, ima ono... Oj, seljaka sam nabio, ne mogu da verim. Molim te da te počne ono govno udarat, Impe. Spasio te seljak, spasio te seljak. Pa hvala mu, prijatelju moj, hvala mu. E, slušaj, ja mogu reći, nadam se da... Gdje si, Impe? Gdje si, prpa mi je, buraz moj, prpa mi je, mogu ti reći. E, vidim te, dobro.
Evo dolazim. Gdje dolaziš? Dolazim do tebe. Aha, do mene, dobro, dođi, ajde, čekam ja tebe. To je, sam već napravio nešto. Nisam, halo, ja da napravim nešto, pa jesi normalno, ljudi moji, ovo je moja partija, ja vam kažem, znači, odmah se što nadim, bra, priprima. Samo lagano, Olimpe, samo lagano, nadi stvar, sve će biti kako treba. Aha, znači, ipak ne dolaziš, jel, ipak ne dolaziš do mene. Ne dolazim, što? Mm-hmm, pa pitam, onako pitam, buraz moj, pošto ja sam, pazi, ja sam baš, Vidi ovog, brata, aha, dobro. Šta ne? Impe, šuti, aj. Jako ne poginem od tebe, ja ću poginut od zombija. A o, ljudi moji, čekaj, pa to je to. Pa Impe, halo, ovo je bombona. Ovo je bombona, eto, samo ću to reći. Ko je, pa, a šta osnaču? Našao sam hrane i ko u priči. Ko u priči? Čone, šta je majmune? Imaš još minutu i po i onda border se smanjuje. Pa nek se smanjuje konju, jedan bitno je da se ja ljudi moji dobro pripremim. Slušaj, alo, Impe. Da budeš negdje u pećini nekoj. Alo, pa vidim ja buraz, moj, zombiji me napadaju, prijatelju, gdje si ti? Gdje si ti, impadine? Molite, briga. Slušaj, ja imam taktiku, znači jes da igramo ganje i da ti mene ganjaš po pravilima, ali ja ću tebe da ganjam, samo da znaš. Aha, neka, sam ti mene ganjaj. Pa, joj, ja ne mogu da vjerujem. Znate što je dobro, ljudi, što ja njeg nigdje ne vidim. Evo ga! Bježi, previše se ja kofrčim. Pola srca mi ostalo. Boga ti, meni srce i postalo, Impe. Srce, oj, bukvalno da smo jedan drugog udarili po jednom, to bilo to. Međutim, koliko, dva srca, to je to. Šalim se, 8 srca imam, majmu. Koliko ima, otkud toliko srca, Impe? Regenerso se, dođam. Ne, Marš, molim te, bježe mene. Molim te, neću te napadat više nikad, im padne. Halo, joj, pa ja, halo, ja totalno zaboravio da ja tebe, to jest da ti mene smiješ samo jednom ubiti. Pa ja majmune, a ti mene možeš kokočiti. Nemoj molim te, nemoj molim. Kasnije će tebe. Oj, prpa, dobro je. Znači, ma šta ne iđe, ne smiješ. Joj, kad bi našao u ovim kućama armor, kakav. Znači, ne me bilo jačeg. Tebe je realno armor spasio. Ja bi tebe ubio prošli put. Jel, starčno, imao sam baš dobar armor, imao sam sreće. Oj, ljudi moji, bježi ovdje ćemo. Se mi uštekat, znači samo lagano ljudi moji, šta da vam kažem, vidite i sami kakva je i šta je situation, znači moramo biti pažljivi moramo da budemo majmunski, sad si im padne ostao bez stvari, uzeo sam ti bukvalno sve, Impe, ja ne mogu da Impe, jel ovo zona krenula im padine? Pa valjda je vijest, border se smanjuje, jao Impe. Impe, šta sad da radim? Kuću, gdje ću, šta ću? Kuću, šta ću ja, gdje ne znam, gdje ću ja, što ne majmo jedan. Ljudi moji, nisam ovo očekivo, moram da uzmem drva. A što ti nisi očekivo, nisam ni ja. Pa ti imaš sekiru, pa ti jesi pametan čovjek ovako ponekad. Pa, a šta ti nisi napravio sebi sekiru? Pa nisam, burazer, pa što bi je pravio, joj, vidi, sekira je nova, joj, ona zvoni, buraz moj, sam se moram da pazim bordera, još se uvijek sužava, okej, gdje si Impe? Gdje si, ali vidiš prijatelj? Gdje si ti? Ja sam evo skupio malo drva, nema, jao Impe. Šta je? Šta je bilo? Jao Impe. Šta je jaj? Pa gdje si prijatelj? Joj, imam još minutu da te ubijem, Halo, tu sam ja. Bježi, halo, vidi ovo šta ima. Šta bježi? Vidi ovo Impe. Šta imaš? Čekaj, polako, pa pogodio sam te, čuj, šta imaš, ja tebe pogodio strijelom, ti mene pitaš šta imaš. E, Impe, gdje ćeš ti to? Opet idimo na visine, jel govno? Opet idemo na visine, najmijem, tu sam najbolji. Impadine, nis najbolji, moraj ste razočarati. Koliko imaš drva, a? Ajoj. Šta je, nemaš više, ajmo dole. Ajoj. Oooo! E, konju, jedan tako ti treba. Pola srca, još 15 minuta. Pola srca. Pa ti iz budala, burazeru. Ti, pa Impe, nemoj... Šta je? To je to. Ja, majmune! Bravo, ljudi moji. Hashtag što ne, pošto što nisi skaku odmah dole, međede. Pa ti još sam vidio da sam skočio. Pa vidio sam, ali si imao baš malo srca. Ljudi moji, šta da vam kažem? Ne, halo, nema više, završili smo. Znači, koji je rezultat na kraju? 1-1. Braćo moje, ja se iskreno nadam da vam je se dopao ovaj video i ova kompletna ideja i ovaj možda novi serijal. Ukoliko jeste, obavezno lajkujte video, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!